U organizaciji Ninjutsu kluba Buđinka Leskovac juče je održan treći po redu besplatni seminar Samoodbrana za školarce na kome je učestvovalo preko 60 mališana. Cilj seminara je pokazati deci od 7 do 15 godina kako kontrolisati nasilje, kao i kako suzbiti nasilničko ponašanje i zastrašivanje u školi i van nje. Na seminaru Samoodbrane za školarce sa decom su rađene 3 tematske celine: psihološko zastrašivanje i neophodna odbrana od njega, fizičko nasilje, uspešna kontrola nasilnika u samoodbrani, kao i tehnike samoodbrane i javno obraćanje prilikom slučajeva nasilja. Tehnike samoodbrane koje se podučavaju na seminaru su isključivo tehnike suzbijanja nasilja bez udaraca, čija primjena ne nanosi trajne povrede, a cilj je obuzdati nivo nasilja kod napadača sa uspostavljanjem kontrole na zemlji. Organizator seminara je Udruženje građana Ninjutsu Buđinka Leskovac, a glavni instruktor na seminaru Vladimir Stevanović, sertifikovani ninjutsu instruktor, nosilac crnog pojasa, 7. dan, predsjednik udruženja, koji je prvak države u Kudou, koji je japanski MMA i višegodišnje iskustvo ima u raznim borilačkim veštinama i sistemima samoodbrane. Imamo dosta dece sada, trenutno u toku, besplatni seminar Samoodbrana za školarce. Ovo je treće godine po redu kako držimo. U principu seminar je sistematizovan, tako kažem, uzeli smo dosta pozitivnih primjera iz inostranstva kako se radi po školama, iz zemlje gde ljudi imaju problema sa vršnjačkim nasiljem. To nam je bila glavna tema i seminar se sastoji iz par celina. Znači, prvi deo seminara je bio verbalna samoodbrana, odnosno učimo da se suočimo sa napadačem, neki odbrambeni stavovi tela koji, kako govorom tela uspemo da nateramo nasilnika da se malo pokoleba, da posustane. To nam je bio prvi deo, učili smo klince kako da gledaju pravo u oči, kako da se ne plaše, kako da malo odagnamo strah kod njih. A drugi deo seminara učimo fizičku nenasilnu samoodbranu. Šta to znači? Radimo odbranu bez udaraca, znači tu su u pitanju bukvalno bezudarne tehnike, oslobađanje od hvatova, neka rušenja i kontrola protivnika na zemlji. Deca su rado učestvovala na ovom seminaru, a retko ko od njih je imao priliku da mora da se brani od napada, mada kažu da sada mogu da iskoriste svoje znanje samoodbrane. Kažete meni šta ovde radite? Pa učimo kako da se odbranimo u školi. Dobro, a je li se dešavalo nešto tako u školi? Pa ne znam, jer ja još nisam pošla u septembra, polazim. A kakve su deca u predškolskom? Dobro. A kaži mi, šta si u stvari naučio? Šta treba da radiš ako ti priđe neko ko hoće da ti učini nešto nažao? Pa ako hoće neko da me guši, ja samo moram da mu ovako. Tako. Misliš da će ovo da ti koristi? Da. I šta ovde učite? Pa borilačke veštine. Je li to nešto može da ti znači u životu s obzirom da i treniraš ovde? Da. I šta konkretno učite? Pa kako da se odbranimo. Pa borilačke. Nasilne ili nenasilne? Nenasilne. Na koji način se može odbraniti? Šta si ovde naučila? Pa kako da se odbranim kad me neko napada. Da. Je se dešavalo možda nekad tako nešto? Pa da me neko gurao i ja sam ga ovako odbranila. Gurao me. To je delovalo? Šta? Jel si uspela da se odbraniš? Da, jesam. Učim kako da se odbranim od nekog nasilnika. Su bile neke takve situacije možda ili nisu? Dobro, baš mi je drago, ali reci mi ovo, šta si onda naučila, na koji način treba da postupiš? Pa da se odbranim, ali da ne na jako loš način, nego na dobar način. Ne na silan način, jel tako? Jel postoje neke tehnike? Da. I kako ti se čine, teške ili lake? Lake su. Ovo je inače treći seminar samoodbrane ovakvog tipa za decu, nakon veoma uspešnih seminara koji su održani 2017. i 2018. godine, na kojima je prisustvovalo preko 120 učesnika različitog uzrasta.